Stvorili smo takvo međusobno prijateljstvo na koje može sa pravom da bude ponosan svaki Srbin i svaki Mađar. Rekao je naš prijatelj pre godinu dana u Pančevu. I za prijatelje su važni ovi izbori. Za one koji ne zaobilaze Srbiju, nego naprotiv, hoće u nju da dođu. Za prijatelje koji nam pružaju ruku i kojima je naša ruka pružena. Za one poput Petera Sijarta, ministra spoljnih poslova Mađarske. Izvolite, gospodine Sijarto, Srbija želi da vas čuje. Gospodine premijer, dragi Aleksandre, dragi moji srpski prijatelji, dobar dan želim. Čast mi je što mogu ponovo biti ovde i što sam pozvan da govorim na predizbornom skupu Srpske napredne stranke. Da je pre nekoliko godina srpski predsednički kandidat pozvao mađarskog ministra spoljnih poslova na predizborni skup, sigurno bi pomislili o njemu da je izgubio pamet. Danas je međutim situacija potpuno promenjena. Naši odnosi, bremeniti istorijskim tenzijama, pretvorili su se u istorijsko prijateljstva. Koliko je bolje ovako? Dobrosusedski odnos i prijateljstva jača i nas i vas, dok svađe, konflikti svakova čine slabim. Uspostavljanje prijateljstva između Mađara i Srba u velikoj meri je zasluga Aleksandra Vučića. Aleksandar Vučić. Aleksandar Vučić je preduzeo takve naporne korake i prihvatio kompromise koje mogu da preduzmu samo hrabri ljudi, hrabri lideri. Aleksandar Vučić je upravo to, hrabar čovek i hrabar lider. U današnjem svetu, koji se strahovito brzo menja, jako su nam potrebni hrabri lideri, jer oni mogu da ojačaju naše zemlje, naše narode. Mađarska vlada i mađarska premijer učinili su mnogo za to da Mađarska bude jaka, a u interesu Mađarske je da i Srbija bude jaka. Zato je neophodno da Srbija što brže napreduje u evropskim integracijama. Aleksandar Vučić je političar koji je privržen evropskoj integraciji. Sa njim postoji najveća šansa da integracioni proces Srbije bude najuspešniji. A Mađarske će vam pomoći u tome, kao što je činila i do sada. Dragi srpski prijatelji, mi veoma cenimo sve što ste vi u poslednje vreme učinili za Mađare u ovoj zemlji. Prava i mogućnosti obezbeđeni Mađarami u Vojvodini
zaista su na nivu evropskih standarda. Upravo zbog toga nikada nećemo opustiti da vas neko proziva u vezi prava manjina. Dragi Aleksandre, moji dragi srpski prijatelji, obećavam vam da nećemo dozvoliti ni to da neki od briselskih institucija ili članica Unije blokira vaša evropske integracije. Mi smo Mađari, nažalost, ranije iskusili koja je razlika kada je na jugu srednje Evrope stabilnost i mir i kad nema ni stabilnosti ni mira. Jasno, jedna Srbija ima ključnu ulogu u stabilnosti ove oblasti. Bez stabilne i jake Srbije nema regionalne stabilnosti. Moji dragi srpski prijatelji, to je razlog naše podrške Aleksandru Vučiću na predsjedničkim izborima u Srbiji. Napred, Aleksandre. Thank you.